Gospođo Gojković, da li biste želi da početku ovog razgova nešto da poručite našim gledocima? Pa, je, da, ja bih želela da pozovem sve opozicione stranke koje bojkotuju rad u parlamentu da sada dođu 27. maja i da se malo družimo, da se malo opustimo, da malo padnu te tenzije, što se kaže da ne padaju samo penzije, da se malo našalim i da dođu, dakle. Pa dobro, došli su. A da li misle da će se opozicija odazvati tom vašem pozivu? Pa ako je opozicija dobronamerna, kao što je i poziv dobronameran, ja mislim da će se odazvati. Dakle, svratite, sve vam je privremeno oprošteno, a vidjet ćete da smo vam pripremili i prigodan kulturno-umetnički program. Aha. A ko će sve učestvovati u tom programu? Jao, nemojte me sad to sve pitati, pobrkala sam sve, ali znam samo da će učestvovati ovaj naš poznati interpretator zabavne i narodne muzike, kako se zvaše, gospodin Ivica Dačić, uz pratnju orkestra Povučeš me za priznanje. A šta će sve pevati? Pa, on će izvesti sve svoje najveće hitove, a kasnije će moći i da se naručuju pesme. Čak smo imali ideju da planirali da pozovemo i gospodina Tomu Nikolića da odigra onaj svoj čuveni turski ples. Ja sam bila spremila hadžib, je se kaže hadžib? Hidžab. Hidžab. Spremila sam ja i hadžib i hidžab, kako se već zove, i da stavim da to odigramo zajedno. Međutim, on je toliko zauzet oko ove svoje ruske, kineske tamo kancelarije da ne može glave da digne. A uči paralelno i ruski i kineski jezik. Pa ga je pobrko malo. Aha. A hoće pevati još neko ili će pevati samo Dačić? Pa, koliko ja znam, ideja je da ova dva poslanika, Martinović i Rističević, pripremaju nekakav duet, koliko ja sam čula. Ajde, Rističević, a Martinović, on zna uopšte da peva? Ko, Martinović? Pa zar ne vidite da on ima apsolutni sluh? Pa čudilo bi me da nema. Hoće li biti tu i gospodin Šešelj? Naravno da hoće. On je angažovan kao izbacivač i dobacivač. Dakle, on će tu da dođe, da dobacuje, a onda može i da izbacuje po potrebi. A hoće li biti i neko posluženje za opoziciju? Kako da neće? Biće puno sokova i sendviča, evo njih Marija pravi ili pravi dan i noć, a biće i a la carte meni, specijalni skupštinski meni, posebno pripremljen za tu priliku. A šta će biti na tom meniju? Pa bit će, kako da vam kažem, bit će svašta. Moći će da se naruči, recimo, Karađorđeva za 12,99 dinara po totalno akcijskim cenama. Kao da ih jedete u Lidlu. I ima svinjska kolenica po 13,49 i moći će još, čini mi se, i pasulj ili paprikaš, isto za nešto 8 dinara. A jeste li možda razmišljali o nekim poklončićima za opoziciju? Da, izvinite, i zimska, kilogram, 12,25. A jeste li razmišljali možda o nekim poklončićima za predstavnike opozicije? Jesmo. Jesmo, konkretno sam ja planirala za gospodina poslanika Obradovića, spremila sam jednu kamenčinu ogromnu, jer znam ja da on to skuplja, pa možda ga nosi i kući. Znači, nabavili smo i nekoliko vodokotlića i vešala i jednu motornu lepu testeru, crvenkaste boje, a ovi dosovski poslanici, takozvani, imaju pravo da posle završene fešte odnesu kući po jednu skupštinsku fotelju model 5. oktobar i neku sliku umetničku po izboru. A zaboravim da vas pitam, hoće li biti na toj sednici predsednik Vučić? Hoće, naravno, da. Naravno da hoće. On je spreman da potegne čak Sandrićevog venca da dođe, samo da bi prisustvovao tu sednici Skupštine, kako bi nam izneo neke skice svojih prvih razmišljanja na temu Kosova i Metohije. Ima neke zanimljive stvari koje niko ne zna, ali ni on. A čujem da će malo i da nam se pohvali da se vozo tamo onim autom po koridoru 10, pa što da ne, to je lepo. Zato imam da poručim, poštovana opozicija, daleko bilo, dođite nam 27. maja, spremni smo da vas dočekamo i bit će vrlo kreativno. A i niste bili, brate, 100 godina, baš smo vas uželeli. A poslala sam svakome od njih i po jednu kreativnu pozivnicu na kojoj piše vidimo se 27.
maja. Razumete igru reči, 27. maja. Aha. Ja sam maja, 27. je 27. kad, da. A istovremeno i 27. maja. Da, da, da. Maja, da, da, maja. Da. A vi kao nesuđena ministarka kulture i žena koja se interesuje za umetnost, šta bi preporučili da se ponese od tih skupštinskih slika? Koji autori su, recimo? Pa ja bi lično, ako bi mene pitali, ima divan Villerov goblen, jelen pase travu u šumi i siroče na majčinom grobu. Ja bi to ponela, ali mene niko neće ni ponuditi. A ovi drugi nemaju pojma, da vam iskreno kažem. Ja znam sigurno za ovoga Obradovi, on je bibliotekar. Jest. On će tražiti neku knjigu iz ove biblioteke ili će tražiti neki goblen sa njim na slici, sa nekom kamenčinom. To je sigurno. Pa koje knjige će on da uzme? Šta mislite? Pa knjigu o džungli, najverovatnije. Zato što se to lepo naslanja na ove šatore što oni imaju sad tu ispred predsedništva, što su imali što putuju po, ili kroz pustinju i prašumu. Ili nešto od Karla Maja. Od Karla 27. maja, da. Eto, vidite kako se to lepo uklopilo, baš onako fino i prigodno. On je pisao Indijancima. Ko je pisao? Obradović? Karl Maj. A, Karl Maj. Karl Maj. Ja znam samo za Karla Junga. Jeste. Ne, on je Gustav Jung. Gustav je onaj crtani mađarski film, sećate se. Jeste, da onaj što ga crtaju ovako. On se zove Vege. A kažete mi, na koje još sednice ćete da zovete opoziciju? Gde su oni najpotrebnije? Ili imate neke sednice u planu gde bi opozicija opet morala da dođe? Ja bih zvala opoziciju na sve sednice da dođu, da budu tu da sede, da vide kako jedna žena, jedan zmaj žena, pa može se oslanjati kao i na iglu prestola. Je li to igla prestola ili igra prestola? Pa, nikad nisam uspela to da uhvatim. Može jedno i drugo. Jer ako je neka švalja u pitanju, onda je sigurno igla prestola. Pa jest. Šta ste me ono pitali? Koje sednice ćete još da zakažete? To je prevaziđeno pitanje, ali svakako, ja da vam kažem, ako se ko uželeo da zvrcka zvoncetom i da tera ljude iz skupštine i sa sale i da im ne da da pričaju, to sam onda ja. I malo je dosadno kad sa ovima iz pozicije to radite. Prvo zato što ne smete, a drugo zato što je, brate, ništa, ljudi sve pričaju pametno. A koji poslanik opozicije vas najviše nervira, a koji vas najviše dojmi nekako? Šta znači dojmi? Pa koji vas najviše volite? Koga najviše volite od poslanika opozicije? Pa nema tu neke ljubavi, pravo da vam kažem. Ali... Onaj Obradović, kako vam se on sviđa? Dositej. Ne, ovaj Boško. Ne, ne sviđa mi se on, Obradović mi se ne sviđa. Sviđa mi se Dragoljub Mićunović. Volim starije muškarce. A Čeda Jovanović? U punoj snazi. A Čeda Jovanović? Ne, Čeda Jovanović zmaj mi se ne sviđa. Aha. A evo vam se sviđa... Volim Paju Jovanovića. A Saša Radulović? Dosta je bilo. Pokušao je jednom prilikom da me fascinira. Svirao mi je Yesterday na gitari. Katastrofalno falšira. Gore od Madone. Kad se bude promenila vlast, hoćete vi da budete daleko i dalje... Daleko bilo. Ne, hoćete vi dalje da budete predsednica opozicije. A, u tom smislu... Ne, predsednica opozicije, izvinite, predsednica parlamenta. Samo vi gledajte u mene. Gledam. Kad vi vidite da ja više nisam raspoložena prema ovima, znači da je blizu i menjanje vlasti. To da znate. I da mi rastu krila. Pa u koju stranku biste najviše volili, koja vam se najviše sviđa od ovih opozicijalnih koje bi mogle da dođu na vlast? Kod crnog đavola bi išla, samo da bude na vlasti, pravo da vam kažem, uopšte ne pravim pitanje. Znači, crna đavolska stranka, nikakav problem. Sređe... Samo zvonce. Sređe se. Samo da mi zvonce daj. Samo zvonce meni treba. I kod Đilasa bi išli, i bi išli kod Đilasa? Što ne bi išla kod Đilasa? Đilas je fin i rijeđi čovek. Mislim, kao da ja nešto i vidim koje on boje. Da vam kažem, obnevidela sam više od tog grada u Skupštini. Ne mogu više da zvrckam, jer mene svi pokušavaju mene da ubede da ja treba tu samo zbog tog zvuka da budem. Ja bi htela nekad i da vidim nekoga. Ali to ide sve teže.